A od 2. juna radnici italijanske fabrike obuće Falkist u Knjaževcu štrajkuju zbog niskih plata. Ni jučerašnji izlazak na ulice grada nije urodio plodom, te su od jutros preduzeli radikalne mere. Blokirali su ulaz u fabriku. U Knjaževcu je reporterka televizije Nova Katarina Golubović. I Katarina, kakva je situacija sada? Pa trenutna situacija je takva da se ovaj traktor koji blokira ulaz i izlaz iz fabrike nalazi ovog jutra od 7 sati ispred ulaza u italijansku fabriku obuće Falkist. A da li je od jučerašnjeg dana nešto promenjeno? Razgovaramo ovog jutra sa Urošem Savićem, predsjednikom sindikata Sloga. Dobro jutro, hvala što govorite za N1. Je li ima pomaka od jučerašnjeg protestne šetnje? Dobro jutro i vama, dobro jutro i vašim slušalcima i gledalcima. Nažalost, kao što vidite, od jučer do danas se ništa zvanično nije promenilo. Blokada je u toku, prilaz fabrici je zatvoren za sva vozila, kako za ulaz, tako i izlaz. Ovo smo radili iz namere zato što smo poučeni prethodnim štrajkom, tačnije obustavom rada koja je bila pre 5-6 godina, kada je poslodavac u velikoj meri izvozio posao i davao okolnim preduzećima da rade dok smo mi bili u toj obustavi. Smatramo da to nije u redu, jer ako mi ne želimo da proizvodimo ove proizvode za minimalac i po ovoj ceni, ne može niko drugi. Šta se desilo sa kapijom? Vama je kapija zaključena, prilaz radnicima onemogućen? Tako je, ja sam jutros od 5 sati ovde. U komunikaciji sa portirom sam dobio informaciju da je kapija zvanično zaključena, jer firma neće raditi danas i sutra. To su dobili direktivu od menadžmenta firme. Obzirom da smo mi radnici ove firme, da smo u štrajku, svakako imamo pravo i za štrajk unutar firme i ovo je svakako mimo zakona odrađeno, tako da smo mi u saradnji sa našom pravnom službom trenutno spremamo krivičnu prijavu protiv direktora Srđana Minića, takođe dopis inspekcije rada, a napomenuo bih to da smo, pošto nam je uskraćeno osnovno pravo toalet voda, kontaktirali smo opštinu koja nam je za sad omogućila cisternu sa pijaćom vodom koja treba da stigne oko 10 sati, tako su mi bar rekli. Što se tiče javnih toaleta, još uvijek nemaju preciznu informaciju, iskreno i oni su mi potvrdili da se nadaju da će menadžment firme ipak otvoriti kapiju kako bi ljudi mogli nesmetano da cirkulišu unutar firme. Za hranu i vodu ste rekli, međutim ovde se kuva i pasulj, je li to jedan vid protesta? Tako je, upravo tako. Kako vid protesta, tako i jednostavno neki naš opstanak, jer nažalost naša primanja nisu kao njihova, nemamo osnovnih sredstava, kamoli da se hranimo kavijarom, ostrigama, Rio Mare i slično kako se oni već hrane, nego jedan običan pasulj koji će biti pripremljen u kazanu za sve zaposlene koji su trenutno u obustavi rada. I samo za kraj, ili očekujete podršku nadležnih iz opštine? Naravno, juče su nam obećali medijaciju, očekujemo podršku s njihove strane. Kažem, od juče do danas se ništa zvanično nije promenilo po pitanju pregovora sa menadžmentom, pa tako ni sa njima. Nemam preciznu informaciju da li se išta radi po tom pitanju. Ako nas budu obavestili, svakako ćemo vas kontaktirati kako bismo se izvestili o tome. Hvala vam puno na ovom uključenju. Eto, čuli ste, ovaj traktor će se ovde sigurno nalaziti sve do 15 sati do kraja radnog vremena. Ono što radnici ne znaju pouzdano jeste da li će im se neko iz menadžmenta do kraja radnog vremena obratiti i da li će prihvatiti dakle te minimalne uslove koje traže što se tiče povećanja zarada. U svakom slučaju, ukoliko do toga ne dođe, još radikalnije proteste najavljuju za sutra. Za sada je ovakva situacija. Hvala, pratit ćemo ove proteste i u nastavku našeg programa. Idemo sada na temu jutra.